Pa evo, ajmo. Kolega, ma vidi bre, koliko je, može ovaj da stoji 5 sati. Drugi put se vidimo. Pa drugi, nije treći put. Dobro došao. Izvolite. Tako moj. Drugi put u emisiji, brate, ali... Je, je, je. Mi smo kod vas kao i prošli put. Pa da, brate. Ne menja se ništa. Pa nema ništa. Iskreno, malo sam shvatio da im šta radim. Šta kažeš, slušaj, kako je? Boga mi, bolje od prošlog puta. Ajde, moraš da uletiš. Na što stavljam ocenat po pitanju ovog čoveka, prije svega zašto je ovdje danas? Zašto je Gaja ovdje? Gaja je ton sa mnom, evo, napravili smo lepu uvertiru. Na podcastu Gaja, već smo pričali o tome sa mnom, radi ono svašta nešto, ali ima i neke svoje stvarčice sad koje je radio, koje bi ono mogli da spomenemo malo, jebi ga, mislim... Gaja je deo podcasta, brate, jedno 30 epizoda, sigurno, ima ih 40, razumete, ono, tako da... Pa nije od početka bilo, ali? Pa skoro od početka, mislim, pazi, i pre toga smo mi radili, on i ja smo radili... Daj, brate, šta smo sve radili, evo te, ono, dok ja... Snimali smo podcaste, pa smo za spot radili odjevnu špicu, za spot. Ne mogu sjeti, brate, toliko smo, znači... A izgubio si karticu, druže, nije čuo. Jao, da, brate, spot što smo najavili prošli put, Stebra, nismo ga završili. Mi otišli, snimali posljednje kadrove, ja otišao da pozemim drugaru opremu, brate, i ostavio karticu na putu i izgubi mi. Samo što smo snimili, brate. A bit će uskoro spot, brate. Kako će moglo da bude ono montiran spot do kraja? Bukavno, samo to fali, samo to fali. I nikako da odemo, jebi ga. Boga, ti si bar izgubio ti. Ja sam, brate, snimio ceo spot i ovaj mamlac što me snimao prodao, brate, laptop, brate, čoveku od 50 godina, ono, i s karticom i ja, ono, zvao čoveka, ono, u Bosni negde, znaš? U Bosni, a ne! I ja rekao, kako, brate, ja čoveku da objasnim sada, razumeš? Šta tebi treba, da? I, brate, najgora priča, morao sam, ono, na reality, ono, znaš, kao, e, dobar dan, ali te, bro, zamisli ono, preko telefona, da mi ne poveruje. Bukvalno, leo, leo, ja sve njemu na kraju on skapira kao, eto, kao, ko je taj džus. Kao, ma, druže, kao, kakva, bre, kartica, kako povlačenje fajlova, bre, ono, bre. Znaš, teres u pičku, znaš. Stilo, bre. Dobro, ti si bar locirao, gde te kartice, ja nikad nisam pronašao. Bar zna kako se osjećaš. A, to jeste, da. Brate, evo, ova stranica je ludilo, pazi šta kaže. Četiri stvari koje bi trebalo da uradite ako želite da budete bogati. Udaljite se od prijatelja i porodice, oni odloče pažnju. Ono, izeli. Onda, odustanite od pribavljanja materijalnih stvari na neko vreme. Prestanite da brinete oko stvari koje ne možete da kontrolišete i uklonite sve u kući što vam odloči pažnju, kao što su slatkiši, TV, video igrice, tako to znači. Znači, neka sve piče. To je već na početku bilo. Da, Munja je, da, četvrtu stavku je Munja obavio odmah. Džusu na pajcu. Zašijeka u korijenu. Dobra je ta stranica. Tamar malo pozitivnih misli. To može ono za reels, brate, lepo da se iseče, da stane u 30 sekundi, brate, neka lepa anegdotiška pričica. Ti ćeš to. Ja danas to. Ali sada, pošto, hoćemo neki od VTR-ova koji imaju veze sa Gajom. Da, obavezno. Who is Gaja? Nema tog Who is Gaja više. Nema više. Nekad je bio. Pa da, to sam imao nekim username na Instagramu koji je ono kao bio random tu postavljen i onda sam promenio kako graditi karijeru na nekom tuđem imenu. Aha. Koje nije moje. Onda sam stavio bukvalno ime i prezime što je stvarno... Moje. Tvoje, mislim i moje, tvoje. Pečat nečega što radiš. Da. Šta bismo onda od ove košuljice... Može taj VTR, koji izgleda, tako sam nazvao VTR, ne znam. Okej, VTR, who is Gaja? Sada ćemo vidjeti o čemu se radi. Nešto sa podcasta, nešto. Nije. I'm a bit nauseous, but it's a work instead. I know what to do, know what you tell me. And if the fuck, I need all kind of stuff. As we got in a water, if I'm alive and I pay you worth, I'll get caught up when you get it clear. Fast love is all I got in this mess. Talk about how they be getting tricks. Showing me I got lost in a moment. But now I'm alone and I'm falling.
ti, niko. Ti sam elegantno popunjen, brate, ti nisi debel. Isto ko i ja, brate. Dobro, sad jesu. Je, nema se skidamo, brate, dosta smo se skidali. I nastavljamo u istom duhu, jel? Imamo ozbiljnu informaciju. Okej. Uraganka Ivana je promenila boju kose. To je ono što bi bilo za špic zanimljivo. I ono što bi ja hteo da pripremim ovde u režiji je naravno stvar od Jašara Ahmedovskog. Pazi šta ćeš da poželiš, to je posljednji hit koji je brat izbacio. Cela moja ekipa, znači seče vene na ovo, a sad evo čućete... Daj mi malo. Koliko je ovde na ovo i pozdrav za Jovana... Bože... Rančića, Jovana Rančića i za Draganceta Čaleta. A s nama je i mlada gošća. Jeste, ali samo eto prije toga. O, dobro, ja sve, rekvaj sve odmah. Sve odmah. Eto, čisto Gaju da ispoštujemo, pošto je to sa nama. Puštite nam tu kobasicu da čovjek priča o čemu se ovdje radi. Ništa bezobrazno, dragi gledalci. Ovo što sada budemo vidjeli na ekranu, samo da... Ovaj krene, da vidimo o čemu se tu zapravo radi. Da, ovo su fotke koje sam radio sada za ovaj ovogodišnji Fashion Week. Aha, radio si za ovogodišnji. Čebra, izvini, brate, morate prekinuti. A sad ću, brate, da organizujem Fashion Dick, brate. Treba se napravi Fashion Dick, ja se izvinjam, brate. Znaš, bukvalno svi bi došli na Fashion Dick, ono, ali tako? Ja ne znam koja bi tematika bila. Prvi Fashion Dick u Beogradu. Znaš što se daje pik na Fashion Dick? Dođite da vidite kako je. Na Fashion Dicku u Beogradu. Da, izvinite. Bye, juice. Šta kažeš, brate? Moderni Fashion Week. Za ovaj Fashion Week. Week. Ovaj, po ništa, u suštini, to su te fotke koje ovogodišnje... Ovaj, kako je raditi na ovakvom pristupu? Znači, pristupaš modi, moraju da izdržaju da dođu komadi, a eto i sami modeli, jeli? Pa u početku mi je bilo teško. Baš teško, jer nisam uspio da se snađem tamo sa fotoaparatom, svetlom i tako dalje. Međutim, sve imao sam jako dobre kolege koji su mi tamo pomogle. I koji su prosvetlili celu priču. Ovaj, eto, sada radimo svi zajedno, slažem se sa njima, došao sam do tog nivoa da mogu sa njima malo da radim nešto zbiljnije. Brate, ovo su tvoje fotografije. Da, sve ovo što sam ja radio sam radio. Ovo je ovogodišnji. Ne, brate, majke mi fenomenalno izgledaju. Marija Žeželj, brate. Nisam ubacio. Čekaj, brate, Anđela, pa što ne uradiš 10 fotki, brate, za Instagram snimano. Ja hoću, pa zove me, šta ti je? Te, bra, nemoj zezaš, brate, dolaziš drugi put u emisiju i neću slikaš Anđelu, brate. Uradit ćemo nikakav problem. Evo, svečano obećam. Maturi, moraš, brate, ne može, ono, mora, brate, profil, to je Coldstone Red TV, mora da puca, brate, sve. Možemo i u skate shopu da uradimo isto nešto, neke artiste za zezancija, Marlo. Ma, pusti Paju, brate, skate ne mora Anđela da bude. Kad se o meni priča. Voli Paju. Ali što da ne, brat? Volimo Paju. Je li sad moj moment, brate? Dobro, možeš ti sa skejtom da se slikaš. Neću, ja nisam skejterka. Evo ti je Marija Žeželj. Evo Marija Žeželj, brate, da, brate. O, i Marija se slikao. Ja, to kako to sad? A eto, Ivana Uraganka nas je ispoštovala, kolega. Evo i Sara Milinović, brate. Pošto je to baš bitno. Da. Ovaj, u crveno je ofarbalo kosu, razumiješ? Ide omaž Red televiziji, kapirao. Ne, ide o Ikseni Pajčin. Ne, tako piše na portalu. Tako piše liči na nju i to. Druže, ja čitam, počet sam bre da radim ozbiljno ovde informacije. Živački rad, ozbiljno. Ma, ulećem na portale, čitam informacije od sad, brate, znači obaveštam publiku svemu što se dešava u našoj zemlji. Brate, ono najbitnije, samo ništa više. A svašta nešto od toga možete pročitati na Red portalu. Također, kad uđete na profil Red portala, možete da uđete na stream, gdje možete online da gledate Red televiziju, da znate kad možda ste u pokretu, u kolima, neđe ovamo, onamo. Ali, brate, vidi, Red portal je malo drugačiji od ovih drugih portala. Ima neke lude naslove, da. Na Red portalu je sve neki SF, ono, neko ludilo, brate, majke mi, ja se uplašim malo kad vidim, ono... Da, pogotovo kad krenu spominju tehnologiju, atomske bombe. Još ne znam i swipe up da odradim, ono... Jeste, vidjeli ono, kao veštačka inteligencija koja se sama, kao, ja to nisam smela otvoriti. E, upoznu sam robota, prošle ne vidim. Upoznu sam robota, šta? E, na nekom eventu se pojavio mali robot koji deli flajere. Što mi je neverovatno bilo, znači bukvalno možda pričaš sa njim, ono, namešteno je tako, valjda da može da funkcioniše. I eto, deli flajere. Deli flajere, bre. Tako da ima i to kod nas. Ušću sam vidim. Kod nas? Da, ušću.
Dok ga ne bude klepio, neki lopov će da ga klepi kao da ga zavalja u Nišu. Znaš što ima u Nemačkoj, što ima onaj robot za cigare? Gde? U Nemačkoj. Robot za... Pa da, na stanici autobuskoj postoji kao billboard na kome ako priđeš blizu neko ko puši cigare i duva u njega, on krene da kašlje. Jer negdje sam pročitao kao naši bi stali namjerno, pored toga, vrate, i on pokvarili bi ga. Mi kaški smo narod, mi bi bi namjerno u facu. Namjerno, pa da. Dobro, zanimljivo. A vidi šta, možda nećeš moći da prodaješ kestenje kasnije, jer će roboti krenu da prodaju kestenje. Bolje se uvati toga dok još ima poslova za ljudi. Dobra, daj bre, ali vidi, usrećio bi sebe, znači rešio bi financije za podcast. I cela zgrada bi bila happy i svi bi se pretvorili u kesten. Burazeru, ono... Kesten pire. Kesten pire. Da, ono. Znaš, ono, kao prolazi koleginica, kao jao, što imaš lepe oči boje kestena. Znaš, kao... Ono, ljuskev kod cele zgrade, znaš? To je kad hoćeš da ispuneš šarmantan, a ne ovako ko ja kažeš boje nečeg drugog. Ne, baš šarmantan. Kako se kaže kesten na englesku? E, brat. E, brat, ne znam. Ko pošalje odgovor, ovo je novogodišnja igra, ko pošalje odgovor na portal Red televizije, kako se kaže kesten na engleskom, do 7 sati, do 19 časova, dobija novi spot od Jašera Kmedovskog. Pazi šta ćeš da poželiš. Pazi šta ćeš da... Možda ti se želja ispuni. Tako se ja pomoći. Šta ti je? Prate, beži mi za misle. Režija do daske, Jašara Kmedovski. Šta ti je? Pazi, šta ćeš da poželiš?